Dragi prijatelji, poštovani gledaoci, neka pesma kaže pred vama. Gledate Radio Televiziju Vojvodine. Pažljivo sam odebrala goste i pesme, što uvek činim u saradnji sa šefom orkestra Mićom Jankovićem, tako da se nadam da će biti dovoljno dinamično i zanimljivo, drago i oku i uhu, da ostanete sa nama i uz nas sve vreme. Hajde da predstavim goste, pre svega draga dama, koju moram samo za trenutak da privatizujem i kažem da je obožavam. Pre svega je divan čovek, divan drug, ali i veliki umetnik, žena koja je ostavila bezbroj trajnih snimaka, solista inače Radio Beograda. Dugo nije snimila, ništa novo, ali sad saznajem premijerno da se trudi da sebi ovako pribavi nove pesme i snimi album. Jasna Kočijašević, Jasna, dobro vi meni došli. Hvala, dobro vas našla. Je li ovo istinita informacija? Samo da zagolicamo publiku, pa ćemo kasnije opširnije. Pa ja sam kazala. Ja sam kazala. Ja ne lažem. Ovog puta stojim iza toga što sam rekla. Sprema se novi album. To mi je drago. Bićete iznenađeni na gledalce, mislim. Jasna to peva. Da, Jasna to peva. Je li supruga Kanarinac našao vremena za vas i nove pesme? Ili i dalje čekate? Što se tiče njega, bit će zastupljen, ali... Dozirano. Dozirano, dosta mi je zastupljen kao kompozitor. Sada prelazim na mlađe kompozitore. Ovoga puta je u pitanju naš sin. E pa, fantastično. Divno. Eto, to sam htjela da Jasna kaže. Ja sam to naravno znala, zato ja golicam. Međutim, mi se to publiku baš zanima i jedva čekamo nove pesme. Jasna, baš mi je drago. Ja. Ovo je informacija od važnosti kada pitanje Jasna Kočijašević. Potom, pa moram reći opet prijatelj kuće, šta da radimo kad je tako, jer odavde je i potekao. On se neće ljutiti, ja to svaki put apostrofiram i kažem da je sad već neki godina, ima tome, se prijavio na takmičenje tada amatera pevača u ovoj kući, Radio Televizije Vojvodine, iz našeg Sokaka se zvala emisija. I on je tako plivao, proplivao, isplivao, ili kako to već kaže narod. I proplivao, isplivao i dalje plivao. Nikola Zekić. Zdravo, Nikola. Poštovanje. Pozdravljam sve gledalce, naravno, orkestar Miće Jankovića, naravno, dragi gosti, sve u studiju. Dobro, ja samo moram da te pitam, da mi iskreno kažeš, ti se ne ljutiš što ja ovako kažem naše dete. Ne, ja se tako i osjećam. Aha. Znači, kao naš i kao dete. I jedno i drugo. I jedno i drugo. Mada ono, ja stvarno, što u šali, što u zbilji, jeste naše dete, pa ga mi malo svojatamo. Kad je potekao odavde, a sada radi punom parom. Dakle, Nikola Zekić. I moja treća gošća, pazite, ovo će biti iznenađenje, puno mi pišete i hvala vam na tome. Mail znate, natasa.ilice.rtv.rs. Spomenut ću kasnije i u toku rubrike vaših 5 minuta. I pitate za neke ljude koji su nekada bili popularni, u muzici naravno, gde su, šta rade, nestali, pa vas zanima. Ja sam i pozvala da upravo to pitam. Gde je, šta radi, a uz put saznajem da se ponovo posle pa mnogo godina vraća na muzičku scenu i drago mi je da je ponovo vidim jer sam je često gošćavala tamo 90-ih pa se sad dugo nismo videle, bar ne ovako pred kamerama. Ivana Olujić-Oluja. Zdravo, Ivana. Zdravo. Aha, dobro mi došla. Bolje vas našla sve. Ja rekao da si mi često bila gošća, do duše 90-ih u nekim muzičkim emisijama, naročito muzičkoj kutiji tada koju sam radila, a sada nemaš tremu, dugo nisi bila pred kamerama. Pa nisam bila, ali nekako uvek se osjećam kao ribu u vodi, što kaže Nikola, volim da proplivam. Ja tako razmišljam o snimanju, da snim pluće ili tako, bubreg malo mi je teže. Da, da, ali moram da vam kažem da je Ivana poznati šeret. Ja je mnogo volim zbog toga i sa njom nikad nije dosadno. Ali dobro, mi se malo šalimo, malo ćemo ozbiljiti. Nešto kasnije ćemo vi, Ivana, ispričati zanimljivu priču o jednoj pesmi koju je pisao Zahar svoje vremeno. Ja sam nešto u arhivi lepo našla i tako, Ivana Olujić-Oluja. Veliki narodni orkestar naše kuće, pod upravom Miće Jankovića, divni momci, još lepši instrumenti i još čarobni prsti. Tako da smo spremni za prvu numeru. Evo, ja ću zamoliti Jasnu da nam otpeva staru lepu pesmu Bere cura Plavi Orgovan, pa da nekako uplovimo u neka pesma, kaže. Izvolite. Thank you.
Divna, divna Jasna Kočijašević, božanstvenog glasa, inače rođena u Skoplju, a opet voli da peva bosanske sevdalinke, a opet ovde i Srem je u srcu, tako da... A mama, Bosna, Sevdah, tata, Srema, Srem, sve to jedna... Divna kombinacija. Dobitna po mene. Dobitna po vas, draga Jasna. I toliko ima zanimljivih priča kada je u pitanju Jasna Kočijašević, ali nešto ćemo kasnije. Imam nešto i za vas, iz arhive, isto televizije, nekada Novi Sad, sad Radio Televizije Vojvodine, jer dosta ste nastupali baš u ovoj kući medijskoj. A i Nikola je, boga mi. I Nikola je nastupao. Međutim, mi nećemo videti insert iz neke emisije naše, nego videoklip, ima tome već neko vreme, Izgubljeni raj, međutim, meni se ovo jako sviđa, tako da sam ja to pustila da mi malo ilustrujemo ono što si ti radio. Međutim, Nikola, moram da se našalim, nećeš se ljutiti, Ivana Olović-Oluja je mislila da je Nikola voditelj. Da, ja zaista ne znam. Sad je ono kao u žuri, kao lickar. Meni je zaista, ja se izvinjavam mladom kolegi, meni je... Kod televizor pre godinu dana, nisam baš u toku. Nisi u toku. Malo smo se šalili, ali to mi je bilo simpatično. Ali evo, sada će Ivana i gledala se čuti ne prvi put kako Nikola i peva. Nikola, ti si nakon iz našeg Sokaka, opet izašao odavde, malo poznatiji nek što si bio, i onda si otišao na Radio Beograd. To je isto onako, hteo si da ideš dalje. Jeste polagao tamo audiciju? Polagao sam audiciju kod Merime Njegomir i Branka Belobrka i uspešno sam je položio. Peo sam, što će naša, ajde kažem, mlađa koleginica posle i otpevati u vašoj emisiji Što ti je stane Mori Sevdah i ja isto volim. Tako je, onda su počele spremanja što se tiče kolarca i tako tih darovnica je nekad isto bila. Tako da smo se tu onako kao mladi pevači Beograda, tu smo se onako, ajde kažem, kalili za neke ozbiljne pevače i učili stilove. Ovo što sada slušamo je Izgubljeni raj, se zove pesma i čuli smo tu i tamo neke tvoje singlove, međutim ti nikako da album, ono da kažem, evo sad pričamo s Jasnom o albumu, pa nikako da sastaviš pesmu. Pa dobro, kockice se, ono, ja kažem, polako sklapaju. Polako se sklapaju, jeste, ali u tom se sad dobu moderne muzike, tako da i to isto naravno radim. A ploču? Ploču, komplet CD. Tako da, nadam se, radi se sve, bit će kako sam, ajde, sad ću ja da otkrijem, kako sam postao otac. Bogu hvala još jedne. Čestitam na drugom dete. Još jedne male, jeste devojčice. Ovim pozdravom ih volim i ljubim, svoju decu i ženu, naravno, hvala ti na njima. Ne daj Bože, to ne kažeš. Da, da, to mora obavezno da se kaže. Da se ne zameri. Jer, Bogu hvala, ima posla non stop. Radim sa bendom, Paket Aranžmanom, njih ovim putem isto pozdravljam. Rezervisani smo za čitavu godinu, svakog vikenda, tako da, Bogu hvala, posla ima na pretek, pa će biti i neki projekat. Dobro, to ćeš nam najaviti, ali ove Nikolu baš hvale, moram da ti kažem, da prenesem utiske, pa publike, pa vidi, zbog njih smo tu, svi mi, pa i ti, u ovom poslu, jer radiš i neke druge stvari, pošto si diplomirao PMF-u, jeste koliko ja znam. Ali od publike, dakle, čujem, to ti je feedback, evo. Da si fenomenalni pevač i zabavljač na svadbama. To mi mnogo znači, jer na tome baš dam akcenat svoj i to volim i želim u tome da uspem, naravno. Idem ka tome. Inače, Nikola svira harmoniku. Pre nekoliko godine je nastupao baš na takmičenju harmoniku. Jeste, to je bio strastveni harmonikar. Jeste, da. Pa da, sviraš, zasviraš i dalje? Za svoju dušu, za sad. A samo za svoju dušu? Da, jer ne, sad već imam puno obaveza i oko porodice i oko benda i baš uložemo dosta. I sad ona mi posluži, naravno, ona mi je i dala neku osnovu za pevanje i uvek mi je tu kad god pri ruci. I naravno kad se stavlja, evo. Ali znaš šta je što i ja imamo zajedničko, pošto ja sviram harmoniku, a ja sam bivši folkloraš i obožavam folklor, kao i Nikola. A Svetozar Marković, ja mislim da je, evo. Jeste, Svetozar Marković. A da li ti, evo, ni to ne stižeš, probaj folklor, nema šanse. 25 godina, ali mislim da je to neki ono optimum, da sam dosta proputovao sa svojim drugarima. Čak smo se i okumili, eto, iz našeg društva, šta nam je folklor sve dao. Pa jeste, i putovanja po svetu, i divna druženja, divno.
kraj reći ćemo toliko divnih festivala gde sam te ispratila, gde je ono što nisam videla. I Zlanta tamburica i tamburica fest i svašta. Ja ću te zamoliti da otpevaš uvek Nikola ima lepih predloga kada se dogovaramo. Budi, budi uvek sretna. Uvek. Uvek ćemo da budemo sretni, naročito kada nam peva Nikola Zekić. Mikrofon je tvoj. Hvala lepo. Kosa ti je nežna, kao sjajna svila, izgledaš mi dušo kao gorska vila. Kosa ti je nežna, kao sjajna svila, izgledaš mi dušo kao gorska vila. Budi, budi, uvijek srećna, ej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Nikada, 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 nikada. Budi, budi, uvijek sreća, ej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Ljubav naša, nikada, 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 nikada. Ti je bijelo kao mehar grana, vidišaš kod cvijeće u proljeće rana. Lice ti je bijelo kao mehar grana, mirišeš kod cvijeće u proljeće rana. Budi, budi, uvijek srećna, ej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, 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 nikada. Budi, budi, uvijek srećna, hej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, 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 nikada. Uvijek tako tople meke bijele, kao ogan živi, usne su ti vrele. Ruke uvijek tako tople meke bijele. Budi, budi, uvijek srećna, ej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, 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 nikada. Budi, budi, uvijek srećna, hej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, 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 nikada. Kakva je ocena? Vi ste ipak profesionalac za Nikolu. Uživala sam. Pa ne, stvarno sam. Vidim ja, jasna sam. Voljela bi da zna mesto gde peva, došla bi. Je, to ti je, vidiš, pravi kompliment. E, a sada vas vraćamo u jednu lepu emisiju, najpesma 20. veka. Sada gledamo i neke slične na RTS-u, ali evo, mi smo to radili tada na ovaj način. I mislim da je tu napravljen pravi odabir pesama, gde je učestvovala i naša Jasna Kočijašević, naša gošća večerašnja. Nad vrbom se... Nad izvorom vrba se... Nad izvorom... Dajte mi samo original, ja sam se malo zbunila. Nad izvorom vrba se nadmela. Tako je, tad ste pevali tu pesmu i evo, to ima tome. Nećemo sad mnogo godina, ali ima jedno 20-ak tako. To je bilo u susret 20. 21. oprostite veku, pa smo birali najpesmu. Evo, Jasna, ovo ste vi. Pa, mislim, ovako, realno...
Pa niste nije drastična razlika. Nije drastična razlika. Samo bi bilo bolje da ova kamera bila odozdol na gora, ne odozgor. Možda bi izgledala šlangije. Pa dobro, dobro, vidite. Vi meni odlično izgledate i tad, boga mi i sad. A glas je isti, glas se ne menja. I evo dok gledamo ovaj lep arhivski snimak, to iz naše kuće medijske, ja ću vas podsjetiti na dva festivala. Ja sam u gledalcima, hoću da kažem koliko je jasna negde sudbini, ne možeš pobeći, hoću da kažem. Se zove sad ova rubrika naredna. Naprimjer, festival, sad ću se i ja podsjetiti, jesen 68. Trebalo je da nastupi Vasilije Radojčić, je li tako bilo? Da. Pa šta se desilo? Nije nastupila Vasilija, nego jasno. Pa to je po principu, što kaže naš narod, dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. Upravo, kod vas je to vrlo zanimljivo. Radi se o putujućem festivalu koji je trajao mesec dana i to je bila turneja po Jugoslaviji ondašnje. Vasilija trebala da peva, mislim, Mito Bekriju. Međutim, da li mala, mislim da, pazite, meni je ta toliko bilo drago što ja idem na festival, da me više nije ni važno koji je razlog zašto neko ne ide. A da ne pričam što mesec dana nisam išla u školu. Vi ste tad bili maturant u stvari pred kraj srednje škole. Upravo to, upravo to mesec novembar, ono zahutavanje pred prvo polugodište. Eto, vidite. I uglavnom odobreno mi je, obećala sam da ću sve lekcije propuštene da naučim što jesam. I eto tako, to je bilo neko moje vatreno krštenje, čak i sa narodnom muzikom. Jesen 68. dakle, i tada su vas prozvali dete sa glasom Lole Novaković, koju je jasna obožavala slušam. Međutim, koja godina kasnije, pazite sad ovo, u stvari godina sledeća. I sada poznati, to je bio čuveni festival. Možda mlađe generacije ne znaju, ali to je, mislim, i Lidža kad se spomene. To je stvarno onako bio vrhunski festival narodne muzike. I trebala da nastupi Lepa Lukić. Pa se opet jasni posreći. Pa Lepa je nastupila. Ona je nastupila, ali srećom nije uzela pesmu koja joj je ponuđena. Znam da nešto jeste. Da, jer ona tada imala uspešnu saradnju sa, nažalost, nema ga više među nama, Perom Tanasijevićem, kompozitorom, sa čime pesmama sve pe... Samo molim da vidim, kako izgledam. Fina frizura je slična. Čekaj, vidim boju. Boja. Može, može. Sve u svemu, njoj je ponuđena pesma Malo cik, malo cak, ali ona uzela od Budimira Jovanovića pesmu o nekakvoj zmiji. Jednu ljubav, jedan život laži, unesrećila, da Bog da ti zmija oče ispila i tako u tom smislu. To je lepa odabrala. Lepa odabrala, a meni onda Pera ponudi Malo cik, malo cak. Gde neću da uzmem prvo pojavljivanje na takvom festivalu. Vidite li kako to, ali stvarno... I eto, prva nagrada stručnog žirija. Se ta desila, ili? Ta se desila i tada sam ja ušla na velika vrata u javnost, u sve te strade, uopšte u ove vode. E vidite kako to, stvarno ovaj sudbina, mi se malo šalimo, ali je to tako, pa jeste. Ima, definitivno, definitivno. Bilo je jasno suđeno i negde je to, pa da kažem, usmerilo na vašem početku put. I još nešto, treće što mi je vrlo suđeno... Dobro. Izbor bračnog partnera Kanarina. On iz Niša, ja i Srema, sretali se na snimanjima. Kaže da sam mu se odmah dopala, što ja ne bih mogla da kažem. A sad ga nema tu, pa mogu i da priznam. Sad možete šta hoće, da. I Boga mi potrajalo je to neko vreme dok je uspeo da privuče pažnju. Navodačisali su, spajali nam, stavljali nam poster jedan do drugog. Ja cepam ili moj ili njegov, pa neću ni na slici zajedno. Međutim, čudo sudbina je odradila sve umesto mene. I eto, hvala Bogu dragom, tu sam gde sam, tolike godine smo zajedno. I sad ćemo ga pozdraviti. A za mlađu publiku... Nadam se da je propustio ovaj početak. Da nije sve čuo. Ali za mlađu publiku primetila sam da to je tako malo edukativno, da kažem, delujemo, zvučimo, pa onda mlađa publika nešto i nauči. Ako niste znali, Jastin suprug Kanarinac, Dragoslav Mihajlović je napisao puno poznatih pesama, između ostalih je ono Svadba, svadba koju smo spominjali za Nikolu Zedu. Svadba, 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 hej, svadba, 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 hej. Mislim, to nema svadbe bez te pesme. Ja ću vas jasno zamoliti, a da ne pričamo o Tinetu Živkoviću i Radu. Mislim, ću vam kažem, primetila sam na mlađe generacije, primjer, ne znam, da su oni čuveni harmonikaški duet bili. Pa ja mogu da verujem ako neko u svetu narodne muzike da ne zna. Ne znam, zamislite, ne znaju mlađe ljudi. Ali dobro, eto, ima da edukujemo i ovaj mlađi svet. E sada, onaj Srem što smo spominjali, divan je kićeni Srem,
A još lepše živete u njemu. Da, pa to je sad ova sremačka linija mene. Izvolite. Divan je kičen i srem, lepo je živet u njem. Sremica zdrava ko drem, sladak je podubac njem. Srem, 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 divan je kičen i srem. Neka pesma kaže rubrika vaših 5 minuta i jedna mlada dama predstaviću je natasa.ilic@rtv.rs, moj mail, pišite mi, javite se, prijavite se. E, a sada dobrodošlice jednoj divnoj mladoj dami Sofiji Dasić. Sofija, dobro mi došla. Bolje vas našla. Ja ću samo kratko da dam uvod, a ti ćeš sve ostalo. Reći ću gledalcima da je Sofija iz Beograda i da ima 15 godina. I da sam je ja prvi put čula, pošto pratim i festivale, etnofestivale, prosto to mi je negdje posao, na etnofestivalu Glas Anđela u Bajmoku. To je inače divan festival za decu do 16 godina. I kada sam čula Sofiju, rekao, o, ovo dete će mi pevati. Sofija, ajde kaži nešto o sebi. Pa ništa, ja sam iz Beograda, idem u dve muzičke škole, sviram klavir i flautu, idem još na etno pevanje. Naravno, idem i na pevanje kod Biljane Krstić-Bistrik. Eto, to je negde to ukratko. Pa malo li je? I onda još usput gimnazija peta beogradska, ali tako? Jeste, tako. Pa kako ti to sve stižeš? Pa, mora se. Ne mora se ništa, nego ti to voliš, ali tako? Ajde da čujemo otkud to, Sofija, sada u tvom interesovanju uopšte etno muzika, tradicija. Sigurno sam da imaš nekog u porodici, odakle si to čula. Pa to je negde poteklo iz kuće, pošto je moja mama sa Kosova. Dobro. I prva pesma koju me ona naučila bila je Gustav i magla padnala. A, pa dobro. I to je mene negde zainteresovalo nadalje za etno pevanje. Aha. Vidi, mi ćemo danas čuti šta ti je Stan u mori. Nije više tajna, pošto je Nikola Zekić rekao. Da, i to je stvarno divna, divna, divna stara pesma, Vranje. I nekako kada pričamo o pesmama iz tog kraja, a kako ne spomenuti legendu koju evo sada vidimo na ekranu. A on se zove Staniša Stošić. I iako nije...
nije bio, pa moram reći, velika zvezda. Stanišin umeće nikad nisu mogli da poreknu ni publika, ni kritika, ni kolege. Staniša Stošić rođen je u selu Vrbovo, opština Vladičin Han, 1945. godine. U učiteljskoj školi u Vranju svirao je violinu, bio solista u horu, imao prve časove pevanja u istom tom horu. Iako je bio po profesiji učitelja, to možda niste znali, vrlo brzo postao je poznat baš po svom glasu. Inače, legendarnu pesmu Lila Vranjanka Staniša je snimio 1972. godine, iako mnogi misle da je ovo izvorna pesma, autor teksta pesme Dragan Toković. A melodija je, to mi je zanimljivo da kažem, originalno grčka i iskorišćena između ostalog u filmu Predparačke priče Quentina Tarantina. No, zbog svojih interpretacija, Stošić je dobio nadimak Srpski Pavaroti. Također ga zovu i Tatko za južnjački melos. Prvi put je zapevao na Radio Beogradu 1964. i ostao mu je veran do smrti. Jedan od pevača sa najvećim brojem trajnih snimaka muzejske vrednosti koje su postale nacionalno blago. Sinonim je za vranjansku pesmu, pojam za interpretaciju najviših kvaliteta, ali istovremeno i predstavnik one retke vrste muzičara što žive i rade u tišini i ne privlače pažnju ničim osim svojom umetnošću. Nije postao poznat po pesmama, već su pesme postale poznate po njegovoj interpretaciji, poput Zbog tebe mome ubava, Simbil cveće, Otvori mi belo lenče, Puče puška, Dimitrio sine mitre, Šano duša, Šano more. Osim po pevačkoj perfekciji, u istoriji muzike ostaće upamćen i kao prvi muškarac koji je pevao južnjačke pesme, jer su ih do tada pevale isključivo žene. Godine 2007. Staniša dobio posebno doživotno priznanje Ministarstva kulture Srbije. Preminuo je 2008. u Beogradu i sahranjen u Aleji zaslužnih građana. Od 2009. trg ispred muzeja u Vranju nosi ime po njemu, a 2012. godine ispred muzeja je postavljena i njegova bista. Kratka priča o Staniši Stošiću, legendi narodne muzike, i slušamo Šta ti je stano mori, Sofija Dacić iz Beograda. Hvala puno. Izvoli, Sofija. Oh,
Sudbina je tako htela, nije baš da ode iz rodnog sela, jer ona nije ostala tu u našem divnom gradu, na Novom Sadu, tako bar pesma kaže. Mi se sad malo šalimo, ali ovo nije šala što ćete vidjeti. Ovo je arhivski snimak televizije Novi Sad. Početak 90-ih, mislim, a Ivana će me ispraviti ako grešim, čak mislim 91. godina i Zahar, naš poznati kompozitor od Vardara pa do Triglava, je napisao i ovu pesmu za Ivanu Olujić Oluju. Je li tako, Ivana? Ajde, molim te me setila, ovo je 91. godina. Ja mislim 91. godina, tada sam snimila taj prvi album ili prvu ploču, tako da jeste, to je onako bilo veoma kritično vreme. Pa nezgodno 90. Da, sam početak. Čak smo odlagali izdavanje te ploče, jer počeli su ratovi i tako, na kraju smo ipak izdali. Ali to je moj prvi album. Zahar je napisao pesmu, inspirisan je bio Novim Sadom i Ribarskim ostrovom. Ukupno si izdala albuma? Tri i još neke sa međunarodnim festivala, CD, neke, tako, dve ploče, kasete i svega je bilo. Ivana Olujić Oluja je u to vreme bila, rekoh ja u generali, stvarno je bilo tako velika zvezda. Ti si stvarno onako, da kažem, žarila i palila. Sećam se da si nastupala sa tadašnjim svojim bendom na Ribarskom ostravu čuvenom i stalno su bile pune sale kada nastupa Ivana Olujić, tako da stvarno jesi bila zvezda i onda si se nešto povukla. Vukla, nije te bilo poslednji tvoj nastup sa sestrom, mislim, 2003. godina. Mislim, ne da je Bože poslednji, ali ovo što ja pamtim, sada se ponovo vraćaš u sedlo, 2003. godine Zrenjaninski festival, je li tako? Da, ja sam negde došla do nekog zasićenja što se tiče javnih nastupa i odlučila sam 2004. da upišem fakultet. Diplomirala sam na masteru. Evo, kad smo se već dotakli tog fakulteta za menadžmenta koji smo zajedno završile, pozivam sve koji gledaju ovu emisiju da dođu na izložbu slika Likum na Fakultetu za menadžment 24. marta. Vidiš lepo. Da, to je, ja sam PR tog udruženja, to je udruženje, imaš 60 slikara, vrlo je pozitivna atmosfera i tako, bit će zanimljivo. Ajde da kažemo samo da si, jako Ivana sad ima zanimljivu biografiju. Sad vi mene pitate, šaljete mi mail šta je, gde radi i šta radi Ivana Olujić Oluja, dugo je nije bilo. Evo, ja ću vam samo kratko, jer sad kad bi nju pustila, to bi sad stvarno, i stvarno bi imala šta da ispričala. Možda puštati nikako. Jeli, vidi. Pa šeret moj, šeret naš. Da kažemo da si dispečer za brodove, pazi, to je zanimljivo. Da, u Luci. Ili tako? U Luci, da. Pa fakultet za medije sad spomenula na master studijima. Pa su je zvali da kao novinar piše o rodnoj ravnopravnosti. Je li istina? Da, pošto studiramo na masteru, sam ajde ću ga konačno završiti. Hoćeš. Pa si evo sad spomenula likovne kolonije, uopšte umetnost kao likovnu umetnost. Bavila si se i time i poezijom. Ja znam da je bilo nešto u vezi sa knjigama, sa izdavanjem, sa poezijom, s pesmama. Šta se tu dešava? Jeste. Izdata je knjiga u Nemačkoj, to je dvojezično izdanje. Zove se Tragovi ili Špuren, ti znaš nemački, ja ne znam. Dobro. Gde sam jedan od autora knjige. I na poziv gradonačelnika Hildena sam bila i pozvana na Dane literature u Nemačku. Nedavno sam sa prijateljicom, svojom dragom Gordanom Mišev, koautor sam knjige o srpskim vladarkama. Imala sam nekoliko izložba samostalnih slika pravoslavne svetiteljke, pošto želim kroz teološku dimenziju da uvedem rodnu. Ali sve to nisam htela da ispričam, pošto bavim se brodovima. Najbolje se nalazim u muzici, malo zidam neke stanove, tako. Sve u svemu ništa značajno. Pa vidim. Htela sam da kažem nešto drugo, ako mi dozvoliš, nisi me to pitala. Ja sam presrećna danas, znači svaki kontakt sa živom muzikom i televizijom je super. Presrećna sam, jesam tu i jako sam zadovoljna tvojim izborom. Znam da si bila sjajan student i ovo si super uradila. Znači imaš tri generacije faktički i za različitu publiku. Ali ono što mogu da primi... Sve su... Legendarna je priča. Mislim, radi se o Jasni koja je sjajna i super popularna. Ne, vidite, ništa ja. Tako ukrijate. Nova generacija koji momak ima koloritan glas, pun, fascinantan, jedno držanje, puno samopouzdanja. Znači, 100% vrhunska karijera.
A i dobar momak, kako fini, ti pomoći ćeš mi da siđem do ovde. Ali pre svega Mića Janković koji u ovoj priči nevjerovatan, jer on prati sve ove tri generacije. Svi će oni proći. Jedino će Mića ostati. Lučijano i sjajan bend. Ja sam presrećen što sam kod tebe, zaista, jer ovaj segment mi je malo i falio. Malo sam se povukla iz nekih drugih razloga koje ne bih pričala. Ali prosto imamo priliku ovde zaista da doživimo jednu pravu umetnost. Edukativnu umetnost danas se dosta stvari svelo na površnost. Ti imaš jednu dobru crtu da malo kopaš dublje, da iskopaš po nešto interesantno. I drago mi je to što si me... Ti si me u stvari verovatno i vratila na scenu. Nisam sigurna još uvek, ali verovatno si me vratila. Ali kako si sad ovo lepo kazala? Mislim, nisam te prekidala jer je prijelo. Hvala ti. Ivano me prijelo. Sada ću zamoliti veliki narodni orkestar pod upravom Miće Jankovića. Pazite, ovo je dakle pesma koju je za Ivana Olujića Luju stvorio Zahar, čuveni kompozitor. Slušamo Vojvođanku. Samo ne bi ja rekla da je njemu Novi Sad bio inspiracija. Sad kad sam bila Ivanu, onih godina imao mnogo jači razlog za inspiraciju. Dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Kad mi dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Četeću ti karabi na Dunavskoj obali, na Dunavskoj obali. Četeću te karabi na Dunavskoj obali, na Dunavskoj obali. Kad mi dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Da kad mi dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi mi u Novi Sad, dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Kroz prozor gledam, maleni bre, kako si tužna, mladosti moja,
si tužna, mladosti moja, dok tiho pada prvi sneg. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, ko onda kad smo se sreli. Sneg je Snežana. Suza pada pahuljama, kratko će živeti ko ljubav naša, možda to nisi Snežana znala. Kratko će živeti ko ljubav naša, možda to nisi Snežana znala. Sneg je opet Snežana, a mnogo da steli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Snežana. Davno si nisam video s tobom, decembra jednog poslednji put. Oprosti što sam te noći bio, beskrenu tužan na tebe ljub. Oprosti što sam te noći bio, beskrenu tužan na tebe ljub. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana steli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je Snežana. Hvala lepo, Sneg je opet Snežana i Nikola Zekić. Ja ću se polako odjaviti. Nadam se, dragi prijatelji, da je bilo dovoljno zanimljivo, dovoljno dinamično i kao što obećah u najavi emisije i bio dobar izbor pesama. Hvala Ivani, hvala Nikoli, hvala Drago Jasni, mojim hvala gostima što su bili u Neka pesma kaže. Hvala velikom Narodnom orkestru naše kuće pod upravom Miće Jankovića. Divni ste bili kao i uvek. Hvala vama,
Poštovani gledalci, na pažnji, u premijernom terminu se vidimo ponovo za 7 dana. Ekipi, naravno, kada smo već kod zahvaljivanja, njih ne izostaje nikada. Hvala vama na realizaciji večerašnje emisije. Ukoliko ste propustili ovu sezonu, a čuli od drugih da je bila dobra, možete da nas gledate na YouTube kanalu Neka pesma kaže, dakle na internetu, na odloženom gledanju na našem sajtu i u repriznim terminima. Ja sam Nataša Ilić Jovanović i ostanite uz program RTV-a. Za kraj, jasno ću zamoliti nešto lepo. Devojka Zelen Bor Sadila, svako dobro vam želim. Yeah.